Marko, ono što me obradovalo, to je da se vratio. Da se izgleda vratio kompletno. U životu svakog mladog čovjeka postoji neki period kad misli da je sve njegovo. Imam utisak, ne znam, Uroš sluša, Luki, ja sam u pravu. Evo. Dakle, imam utisak da si se stabilizovao i evo, rezultati su počeli dolaziti. Da, pa... Da sam u pravu, izvinio, nemoj da se ljutiš. Pa, malo jeste, malo i... Niste, uvijek sam ja tu bio negdje, samo što sam... Ne, ti si bio tu, ali da, te tu nije bilo u rezultatima. Da, da, pa sad sam pojačao malo i trening i ozbiljio sam se. I krenulo je sve na bolje. Krenulo su i bolje rezultati, kao što su nekad bili. Tako. Sad spremaš, ideš na... Spremam se na Balkan, za balkansko takmičenje u Sofiji. Izborio sam tu poziciju da radim. Nadamo se nekom rezultatu. Nadam se da će biti neki rezultat, tako.